U Srbiji je virus korona pod kontrolom, kaže pulmolog Branimir Nestorović, dodaje da će danas na sednici kriznog štaba biti odlučeno koliko će trajati policijski čas tokom uskršnjih praznika. Situacija je, kako kaže, pod kontrolom, da su do sada samo pooštravane mere, a da se sada razmišlja o popuštanju. Kada pogledate kartu Evrope, mi smo ostali kao ostrvo izolovan od korone. Dobro su prošle i Češka i Slovačka. Imali smo dobru organizaciju, malo sreće sa lepim vremenom, situacija je stvarno dobra, sada već možemo da planiramo nekim redosledom šta će se dešavati, naveo je on. Napominje da je epidemija u opadanju onog momenta kada u jednom danu broj otpuštenih i izlečenih pređe broj novozaraženih i da je u Srbiji skoro takva situacija. Imali smo pre neki dan 242 izlečena i otpuštena i 230 novoinficiranih. I tu smo negde. Kada gledate sve te krive u Evrope, vidimo da smo mi sada u fazi u kojoj se nalazila Italija pre dve nedelje kada je broj počeo da pada. Nama ne raste broj zaraženih, naveo je on. On je naglasio da su naredne dve nedelje presudne zbog ljudi koji su trenutno u inkubaciji i koji će razviti kliničku sliku u narednim danima.